Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas ćemo se pozabavimo ulogom kvasca u baštovanstvu, ali na jedan potpuno drugačiji način. Cilj ovog današnjeg videa je da se napravi jedan pomak, da se uradi jedan eksperiment. Zato sam ispremio 3 tegle. Kao što vidite, svakoj tegli ima po 1 litar tople vode. To je jako važno zato što kvasac obožava toplotu, dakle nikako hladnu vodu, da bi sa njom reagovao. Ono što je ideja ovog videa je da se naprave 3 eksperimenta. Pre toga, jako je važno da ljudi shvate, jer na internetu postoje mnoge zablude, mitovi i jednostavno pogrešne informacije. Zato je jako važno da se zna da je kvasac zapravo prilično naučno dokazan pomoćnik u baštovanstvu. Naime, kvasac zadrži hormone auksin i zeatin koji pomažu deobu ćelije i njen rast, pojačavaju fotosintezu i uspostavljaju balans u tlu. Urađeno je više eksperimenata, ali na primjer jedan od možda najupečatljivijih i najpreciznijih je eksperiment na Univerzitetu Duhok koji je odrađen 2009. godine, gde je zapravo dokazano i potvrđeno da kvasac sam po sebi povećava bujnost krastavca, pošto je eksperiment rađen na krastavcu, ali postoje i prilične indicije da pomaže i kod paradajza. Listovi su bili veći, berba je bila veća i to uopšte nije bilo zanemarljivo veće. Dakle, kvasac definitivno pomaže našim biljkama. Pored toga, kvasac sadrži i specifičnu indol 3 sirćetnu kiselinu koju izvlači praktično iz okoline i pomaže biljkama da izgrade filamente. Inače, ova kiselina je jako važna kod kvasca jer pomaže listovima biljke da se okreću i izdižu ka suncu, što isto je jako bitna karakteristika jer se sve svodi na fotosintezu, zar ne? Takođe, još jedna velika prednost kvasca je u tome što sudeluje u čuvenom procesu rizofagije ili zapravo simbiozi mikroorganizama i korena samih biljaka. Dakle, na neki čudan način kvasac potpomaže rizofagiji da se odigrava lakše. Dokazano je putem toga da jednostavno kada se kvasac upotrebi u čitavom tom sistemu, dešava se da biljke lakše usvajaju azot i fosfor. Dakle, imamo dosta naučnih indikacija da kvasac zaista pomaže biljkama. Ono što nemamo, što sam ja primetio na internetu, a to je svako daje jedan određeni recept i svi se toga pridržavaju. Ja sam pre za to da svi mi pokušavamo i eksperimentišemo na našim biljkama i da to ostavljamo u komentarima. Zato ispratite kanal i obavezno eksperimentišite vi sa vašim srazmerama i vašim idejama i to ostavljate u komentarima kako bi svi mi nešto naučili. Moja ideja je, dakle, ovako. Jedan će biti sasvim običan, a to je 1 kesica kvasca od 10 grama na 1 litru mlake vode. To ćemo ispoštovati u svakoj od ovih tegli, a reći ću vam šta će biti razlika. Svaku teglu po 1 kvasac od po 10 grama. U svaku teglu nakon toga, nakon kvasa, dodajemo po 1 kašiku šećera. Dakle, u pitanju su supene kašike. U drugoj tegli ćemo dodati 2 kašike šećera, čisto eksperimenta radi, a vidjet ćete i zašto. I u ovu treću dodat ćemo takođe 1 kašiku šećera. Zatim slobodno promutite ove rastvore. Dobro ih promutite. Zašto šećer? Na primjer, to je isto jako zanimljiva stvar. Još jedan od pokazatelja da kvasac zaista radi, a to je što kvasac u kombinaciji sa šećerom oslobađa ugljen dioksid. A svi znamo da je ugljen dioksid jedan od ključnih
možemo slobodno reći, gasova koje naše biljke konzumiraju. Dakle, što više ugljen dioksida, veće su i biljke. Otuda i ideja za staklenicima i plastenicima. Jednostavno, biljke u tim uslovima moraju rasti brže. Međutim, ono što je problem kod svega toga je što to već nije po meni dovoljno prirodno i dovoljno organsko. A to nije suština nas malih baštovana. Kad smo ovo lepo pomešali, ono što je važno je da se to ostavi u mraku i na toploti. Dakle, ja ću to jednostavno pokriti sa crnom kesom kako svetlost ne bi dolazila do kvasca i sve ću to ostaviti da odstoji jedno 3 sata na suncu. Nakon 3 sata, što i sami možete vidjeti kako je kvasac nadošao. Dakle, šta je ideja? Ove 2 tegle, jednom teglom ću bukvalno zalivati jednu biljku određenu sa ovom srazmerom. Dakle, litar vode, kestica kvasca. Druga tegla, ovu srazmeru rastvoriti u 5 litara vode i sa tom vodom zalivati biljke. Treća stvar, hteo sam nešto da pokušam, jer u eksperimentu koji sam vam na samom početku ispričao, korišćeni su preparati na bazi morskih trava, jer je to savršeno đubrivo. Pošto ja to nemam, ja ću pokušati da ubacim malo najkvalitetnijeg supstrata za povrće i da izimitiram tu čuvenu morsku travu, đubrivo od morske trave. I to će biti jedna biljka koja će dobiti ovaj preparat. Pokušat ću da vidim da li će se nešto desiti. Ovaj rastvor ću ostaviti da odstoji još barem 1 do 2 dana pre nego što zalijem, da bi supstrat što više pustio minerale i nutritijente koje u sebi posjeduje. Dakle, jedna tegla koncentrovanog kvasca, da vidimo šta će eksperimentalna biljka pokazati. Da li će ovo biti suviše jako? Hvala Bogu, imam dosta sadnica paradajza. Ako mi ovaj jedan propadne, neću žaliti. Ali ako ne propadne ili ako uspe, ovo će biti zapravo jedno važno otkriće za sve nas. Druga tegla će naravno biti jedna tegla na 5 litara vode. Za drugu biljku. I ovo ćemo ostaviti par dana i sa ovim zalivati. Odredit ću naravno 3 biljke, njih ću označiti. Zalit ću ih sa ovim rastvorom i sa ovim malo kasnije i naravno blagovremeno vas obavestiti koja je varijanta najuspešnija za vaše krastavce, paradajze i sve ostale dragocene biljke. Naravno, ne treba nikako izbaciti iz vida da kvasac, kao što ima svoje dobre strane, isto tako izvlači kalcijum i kalijum iz zemlje. Ali pošto se kvasac koristi isključivo u, možemo reći, ranoj fazi biljke, jer je tada najbolje koristiti kvasac, to ne bi trebao da bude problem, pošto ćemo naravno izvršiti još jedno dodatno đubrenje kalijumom u avgustu kada plodovi rastu. Tako da ni slučajno nemojte preterivati sa kvascem, jer onda možete da napravite zapravo medveđu uslugu vašim biljkama. Prvi koncentrovani rastvor dodat ću prvom paradajzu. Namerno cijelu teglu da bih video šta će se desiti, da li će pokazati bilo kakve rezultate. Drugi rastvor dodat ću petom paradajzu. Dakle, iste su sadnice, iste veličine i naravno oko litar tečnosti. Taman pred kišu da imamo šta će se desiti. Tako. Treći, naravno, kada odstoji. I vidjet ćemo koje ćemo rezultate dobiti. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili novu zanimljivu objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.